Ako svi podrže, podržat ću i ja. Kada naivan čovek veruje drugima, naučit će bolnu lekciju da nikome ne treba verovati. Koji mam da doće reći to je Darko? Uopšte mi nije krivo zbog ničega što sam uradio. A kada žena ostane bez ljubavi, stradaće svako koje se nađe na putu. Šta me gledaš, koji k***? Pa narod vidi. Pa zato sam uvijek. Ali ne na to, zato ne narod, ali si budala. Možda je vreme da svi dobiju savete iskusnijih, bivših ukućana, velikog brata. Takav je bio dogovor, zašto Darko ispade kolateralna šteta?